ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dragi Milomire. Naravno, dobro jutro svim gostima našeg studija i pre svega našim dragim gledaocima. Tako je, kruna, nalazimo se u tehničkoj školi Novi Beograd. Tako je ime, tehnička škola Novi Beograd i nalazi se naravno na Novom Beogradu. Ovde ide upis. Sada ćemo videti sa direktorkom Danijelom Dimeskom. Znači, danas je juče i danas je spisak želja koje mogu još uvek u ovom prvom krugu da požele oni koji žele da upišu ovu školu, a detaljnije će nam o tome reći sama direktorka. Direktorka, dobro jutro ili dobar dan već, kako je? Dobro jutro nekima, dobar dan. Uglavnom, da vam poželim dobrodošlicu u našu školu. Tehnička škola Novi Beograd postojanje je od davne 1976. godine. Napravljena je za potrebe čuvenog tada IMT-a, FOB-a i Livnice. Znači, odavde su budući radnici radili ovde u IMT-u preko puta, faktički. Jeste, jeste, tako je. Danas, nažalost, nemamo više IMT-a i tako velikih giganata, ali deca dolaze i školuju se za druge ove firme, za dalje školovanje. Naravno, mi upisujemo mašinskog tehničara za kompjutersko konstruisanje. Ove godine prvi put imamo potrebe i za dualnim obrazovanjem u okviru tog obrazovnog profila. Šta to konkretno znači za ovu decu koja bi upisala? Ova deca koje upisuju po dualnom obrazovanju, znači oni pohađaju, firme su se registrovale u Privrednoj komori i oni pohađaju normalno nastavu u školi, ali praktičan deo nastave obavljaju u tim firmama. I za to vreme koje su provedu u firme dobijaju određenu novčanu nadoknadu. Pored tog zanimanja imamo i tehničara optike, tehničara grejanja i klimatizacije i novo od ove godine je instalater vodovoda grejanja i klimatizacije, od kojih je veći deo odeljenja potrebe su po dualnom obrazovanju. Što znači da deca, to je trogodišnji obrazovni profil, deca mogu u firmama da se i u vreme praktične nastave da dobiju određenu novčanu nadoknadu, ako žele mogu da ostanu u tim firmama, ako su naravno i oni zadovoljni njima, da se zaposle, isto tako mogu da nastave četvrti stepen, da se školuju dalje bez ikakvih problema. Odlično. Kažite nam, znači, juče i danas oni koji upisuju neki smer u ovoj školi još uvek mogu da biraju koji smer da upišu. Tako je, tako je. Juče i danas imaju popunjavanje liste želja, ponedeljak i utorak i upis, pa ćemo videti koliko dece, mada mnogo zovu za to zanimanje, jer je novo, kod nas u Beogradu. Mi smo jedini za sada za instalatera vodovoda, grejanja i klimatizacije, kao i za tehničara optike, postoji jedno odeljenje u Beogradu i jedno u Nišu. U Srbiji ih više nema. Znači, ako ostane, neko će možda i moći. Ako ne ostane, a verovatno neće, nema više želja. Naravno. Odlično. Svako dobro. Odlično. Evo ovako, još za kraj da kažem, vi ste sada direktorka, vi ste i dugo vremena kao nastavnik ili profesor u ovoj školi. Kažete nam, fali nam radnika, je li tako, direktorka? Uvek nedostaju radnici. Ja sam u školi od novoj poziciji, sam od septembra prošle godine, a prethodnih 26 godina sam radila kao nastavnik u ovoj školi. I šta vi imate da kažete, kakvi su naši mladi ljudi, kakvi su naši radnici, svugde po svetu nas hvale? Svuda nas hvale, to je tačno, ali je poenta da mi na neki način tu decu navedemo da ostanu kod nas, da se školuju kod nas, nastavak školovanja i oni koji rade, jer velika je potreba za svim zanimanjima koje mi školujemo i obrazujemo, odnosno obrazovnim profilima. Direktorka, hvala vam mnogo na vremenu odvojenom za televiziju Happy i za naše pre svega mlade i želimo vam uspeh da napravite što više dobrih radnika.
Hvala vama puno. Sve najbolje. To bi bilo to za ovo uključenje. Dakle, što bi se reklo, ajde da nikome ne damo naše dobre radnike. Kruna